reality programu Zadruga 7 Elita mnogo stvari se dešava. Aleks i Čaj mi ona se svađaju pa se mire, pa se svađaju pa se mire i to javno sveći navikla. Međutim, u jednom momentu mi ona je ustala pa je tako pred svima otkrila neke zaista i više nego šokantne stvari. Iako su mnogi mislili da ovako nešto nikada neće izgovoriti, mi ona je izgovorila. Ona je rekla u emisiji, naravno, sa Milanom Miloševićem, da Stanislav nju nešto nije vrijeđao i da je mogao ustati i govoriti sve i svašta, a da nije, i da je i ispao gospodin. To je zaista, naravno, zasmetalo mnogo Aleksiću Ša, koji je bar tako mimikom pokazao da mu je izuzetno jako krivo zbog toga što je izgovorila da je Stanislav ispao gospodin. Onog momenta kada su Stanislav i Maja raskinuli, pojavila se informacija po društvenim mrežama, tačniji komentari, koji su komentarisali da će se Mijona i Stanislav pomiriti, samo pitanje momenta i vremena kada će doći do toga i šta će se da se naravno izdešava, to ćemo i da ispratimo. Da li će se oni pomiriti ili neće, da li Mijona ima neka osjećanja prema Stanislavu ili da li on ima osjećanja prema njoj, to ćemo naravno sve da ispratimo kako vrijeme bude odmicalo, ali nema sumnje da priča Stanislav, Mijona, Stanislav, Maja, Ša, Mijona, trese za drugu već neko vrijeme. A šta će se da se izdešava u ovim, tako reći, odnosima, ostavit ćemo na vremenu da ispratimo.